Šta, nećemo ući u Evropsku uniju 2030. nego 2000... Koje godine? Ako sad ovo ne uradimo. 2050. Ja se nadam da hoćemo. Ali dobro. Pa dobro, ti se nadaš, ali ja pričam šta je realno. Svi se mi nadamo. Ja mislim da ja pričam. Svi se mi nadamo. Ja samo kažem da to više ne pali. Ovaj narod tome više ne, nije to... Sada narod uplašen time što će neko sada nama da prijeti iz Brisela. Prema tome, mislim da je odluka najbolja što može. Verovatno oni bi bili možda zadovoljni da smo mi još više, da smo mi sada osudili Rusiju, pa rekli da ćemo mi sada da uradimo nešto protiv.